Institut za međunarodnu politiku i privredu će u podne svečanom ceremonijom obeležiti 71. godinu od osnivanja. I naravno tamo je naša Maja Spirić, koja se nalazi u prostorijama ove prestižne naučne institucije za proučavanje međunarodnih odnosa i o najznačajnijim dostignućima razgovara sa direktorom profesorom doktorom Branislavom Đorđevićem. Majo, izvoli. Da, Branko, nije bilo lako trajati više od 7 decenija. Ponekad je bio dovođen u pitanje i sam opstanak instituta. Međutim, čini se da se i u tim najtežim trenucima institut izborio ne samo za opstanak, nego i za brojna priznanja. O svemu više, ipak o svim uspesima, ali i možda problemima koje su pratili rad instituta tokom svih ovih 71 godinu. Sa nama dr. Branislav Đorđević, direktor instituta. Šta bi ste izdvojili, rekli smo, više od 7 decenija postojanja? Najpre želim da zahvalim Radio Televiziji Srbije što i na ovaj način učestvuje u obeležavanju naših 71. godine postojanja. Naime, institut je formiran sada već davne, 47. godine, i po tome najstariji naučni institut u oblasti međunarodnih odnosa u čitavoj Evropi. Tokom čitave istorije, koje traju već 71. godinu, institut je na izvesan način delovao na dva koloseka. Prvi je bio, naravno, osnovno, to je naučna delatnost. U tom smislu teško izbrojati, ali prema našoj statistici negde oko preko 500 naučnih skupova je održano u institutu za to vreme, a preko 700 knjiga, monografija, studija, zbornika radova, tako dalje. Drugi kolosek koji takođe je vrlo važan kada je institut u pitanju jeste naše učešće u kreiranju i sprovođenju spoljne politike naše zemlje. Nebrojeno analiza, studija, učešća u izradi raznih materijala za potrebe najviših organa vlasti su naša i danas osnovna delatnost. Pri tome želim da naglasim jednu stvar što u javnosti nije previše poznata, iako institut jeste, a to je da upravo institutu, sada već predavnih 50-ak godina, nastala ideja o osnivanju pokreta nesvrstanosti. Tako da, eto, držimo i neka autorska prava, uslovno rečeno, i po tom pitanju. Ono čime institut svakako može da se pohvali, to je impozantna biblioteka od 150.000 knjiga iz oblasti međunarodnih odnosa, od kojih su neka dela oko 200 knjiga i starija od nekoliko veka. Upravo to, naša biblioteka je nacionalna biblioteka, kao što ste sami rekli, sa oko 150.000 naslova, i po čemu je još ona značajna, naša biblioteka je depozitarna biblioteka za Ujedinjene nacije, Evropsku uniju i NATO. To znači da svaki dokument koji se donosi u tim međunarodnim organizacijama dolazi i nalazi se i u arhivu naše biblioteke. Nije uvek bilo lako, to sam ja nekako rekla i u najavi, prošli smo kroz neka vremena gde su možda kolege iz inostranstva pravile određen embargo ili možda na izvestan način nisu baš u dovoljnoj meri sarađivali, međutim opstali ste i uspeli i u takvim trenucima. Da, to ste dobro primetili, nije bilo lako, posebno nije bilo lako za vreme međunarodnih sankcija. Nije bilo lako za vreme bombardovanja i vremenu postbombardovanja, kada su se i naučne ustanove, prvenstveno sa zapada, pridruživale vladama svojih zemalja, ne želeći da sarađuju sa institutom, a u stvari naša međunarodna naučna saradnja je jedna od osnovnih delatnosti instituta. Evo, primjer radi, pre 4 godine, kada sam ja imenovan za direktora, jedan raritet koji će biti interesantan i za gledalce, u kancelariji je bila karta sveta na kojoj su čiodama bile označene gradovi iz kojih dolaze naučne ustanove sa kojima imamo uspostavljenu međunarodnu saradnju preko ugovora. Toliko je bilo čioda da je, nažalost, tu kartu smo morali da odstranimo, prosto jer je bilo i država koje su nestale. Jedino čioda nije bilo na Arktiku i Antarktiku, što ne znači da neće ni biti. I ono što još moramo da naglasimo, u okviru instituta, tačne biblioteke, postoji i memorijalna biblioteka, dr. Predrag Simić. Da, mi smo imali zadovoljstvo da, zahvaljujući porodici pokojnog profesora Simića, oformimo poseban fond naše biblioteke koji nosi njegovo ime, jer uvaženi profesor je bio direktor ovog instituta u 2 mandata, s početka pa do kraja 90. godina prošlog veka.
Osim okupljanja zvanica, saradnika, zaposlenih u institutu, današnji jubilej biće obeleženi otvaranjem jedne vrlo interesantne izložbe. Da, zahvaljujući ljubaznošću Doma vojske Srbije, danas će u Institutu za javnost biti otvorena izložba Male slike iz Velikog rata, koje vaši gledalci vjerojatno mogu vidjeti i za mene, što čini posebno zadovoljstvo za institut. Eto i na taj način dajemo doprinos obeležavanju 100 godina završetka prvog rata. Hvala vam najlepše, još jednom sve čestitke povodom ovog jubileja. Samo mi još na kraju recite, od kada će publika moći da pogleda ovu izložbu? Publika će moći, javnost će moći da pogleda izložbu već od ponedeljka, danas samo svečano otvaranje i bit će zadovoljstvo da ugostimo koga god dođe da pogleda. Hvala vam najlepše. Hvala vam najlepše. Eto, Branko Dragana, toliko za ovo javljanje iz Instituta za međunarodnu politiku i privredu. Hvala, hvala Majo.